Gde je, šta radi Jelka, plaćena 83.000 evra? Zašto ne sija Beograd kao Vegas, kako su nam govorili, a već je 4. decembar? Pa, možda je do toga što je na pameti vlastima da je pametnije uložiti sad u predizborne bilborde. Ipak, kako se bliži 2024. tako se bliži i pitanje gde ćete za novu godinu i imate li s čim? Ana Zulbehari. Decembar, zimske temperature, okićeni izlozi. Vreme je za pitanje gde ćete za novu godinu. Trenutno razmišljam baš o tome. Da. I šta je bitno kada se bira gde će se ići za novu godinu? Da li je to cena? Pa, boga mi, cena i mesto manje više. I mesto je bitno, ali i više cena. Da, baš mi sad zanima cena. Kakve su inače sve cijele, ste gledali? Pa, boga mi, oko 200, tako 200 evra, tako da. Postala nam je tradicija da idemo kod jednog drugog kad smo bili u osnovnoj školi i tako već, evo sad, na fakultetu, tako da ne volimo da menjamo, a i generalno volimo u, da kažem, manjem društvu da slavimo, a ne sa toliko ljudima. Koliko se novca izdvaja za doći? Po svaku daje otprilike po 2000 dinara. Uglavnom, moje društvo idu negde van Beograda. Mm-hmm. Zašto se ide više van Beograda nego slavi Beograda? Pa, ne znam, više im se sviđa opcija, tipa da iznajme vikendicu i onda tu da se slavi. Građani broje dane do dočeka 2024. ali i novac. Jer bilo da su u pitanju kafane, diskoteke, restorane ili hoteli, cene su za oko 30-40% veće nego prethodne godine. Pa udruženju Event Industrija Srbije kažu i potražnja je za sada manja. Od nekih 15-20 eura koliko se plaćaju, da kažem, te neke ulaznice za neke velike objekte, diskoteke, gde uglavnom idu manja, da kažem, mlađa populacija, pa preko tih nekih kafanica gde su neki tamburaši uključeni, zapravo predviđeni kao program i gde je uključena hrana i piće, to je negde od 40, 50 do 60 eura. Nakon toga idu ti takozvani event centri negde od 60 pa do 100, možda 120. Posle toga imamo noćne klubove i barove negde od 100 do 160 i tu su negde najskuplji hoteli, naravno, koji kreću negde od 140, 150 pa čak i do 300. 50 eura u zavisnosti od izvođača. Kako objašnjava Bubanja, nije u pitanju bahatost ugostitelja, već poskupljenje svega, hrane, pića, dnevnica radnika i muzičara. Pomila ugostiteljskih objekata kako bi se što više približila, da kažem, potencijalnim gostima, negde je stavila samo hranu kao uključeno u cenu, dok se piće plaća posebno po utrošku. Tvrdim da Beograd više nije jeftina destinacija gde će se tek tako dolaziti kao što je pre bilo. Beograd se danas sa cenama izjednačio, generalno taj noćni život u Beogradu, i restorani, i klubovi, i barovi, i tako dalje. Beograd se izjednačio sa najvećim svetskim gradovima, evropskim, Rim, Pariz, Milano, to su cene iste kao u Beogradu. Možda je samo London i Dubaj, možda su skuplji od Beograda. Pa sve više ljudi odlučuje da novu godinu dočeka van zemlje. Na Ohrid. Divno, da li znate koliko će to da vas košta okvirno? Pa, oko 100 eura je put i smeštaj i koliko još treba za trošak. Za doček u Budimpeštu. Da li imate okvirno koliko košta otprilike doček? Pa, smeštaj sam tamo i negde oko 350 eura. Na Staru planinu idem. Da li znate koliko će to da vas košta? Pa, ne znam, blizu 400 eura, mislim. Sve je veća potražnja za iznajmljivanjem stana na dan u Beogradu i Novom Sadu, a cene su paprene. One su recimo 30 do 50% skuplje odnosno na prošlu godinu. To je pre svega inflacija, nisu uskočili njihove vrednosti, nego jednostavno je sve poskupilo to. Znači neka prosečna vrednost tog apartmana koji se izdaje u recimo gradu i tako dalje između 100 i 200 evra recimo mesečno, dnevno, pardon, obično se izdaje na 3 dana i to je recimo neki trošak otprilike oko 500 evra za taj produženi vikend. U novogodišnjoj noći luksuz je postalo iznajmiti apartman ili vikendicu na poznatim izletištima. Skočile su cene hotela strašno i onda to naravno prati sve ostalo, tako da je recimo Banja i Kopaonik skoro da nema slobodnih mesta već duže vreme i najam tih klasičnih lepih apartmana ide od 100 do 500 evra čak, tako da je strašno što se tiče cena. Pojavila se i prva najava za doček na trgu. Dakle, ako govorimo o ukusima različitim, imamo za sve nišlije. Dakle, 30. imamo riblju čorbu, a 31. imamo Bobana Zdravkovića i Violetu Miljković.
Gradske vlasti u Nišu kažu da su poslušali predloge sugrađana i da su se opredelili za niške snage. I to će koštati skoro 11 miliona dinara. Ne, ovde nešto mi se ne sviđa naš program za novu godinu. Kako vam deluje trg? Viki Miljković, Boban Zdravković, Riblja čorba? Pa, nemam neko mišljenje. Svakako neću da dođem, ali... A što? Pa ne znam, ne bih slušao ništa ta tri izvođača. Pa lepo, samo što mi je hladno ovaj, da budem na trgu noću. Pa nisam baš oduševljen, ali šta znam, ja ne bih došao. Prošlu novu godinu Nišlije su dočekale uz Harisa Džinovića, ali nije poznato koliko ih je to koštalo. To nije transparentno bilo svih ovih godina. Evo 11 godina na vlasti SNS-a, nijednog trenutka se nije bukvalno ni taj uložen novac isplatio, niti su neki turisti specijalno dolazili zbog njih, zbog tih ljudi koji su bili na trgu na dočicima. Međutim, u ovom slučaju smatram da od ponuđenih, da kažem, pevača ili u ovom slučaju umetnika koji su mogli da pozovu, da uopšte nije loš izbor Boban Zdravković, kao što rekao za Nišlije, ali činjenica je da ova vlast ništa do sada nije radila transparentno. Narodni pevač iz Niša, Boban Zdravković, i pre nekoliko dana nastupao je na jugu, na SNS skupu u Gornjem Matejevcu. Mislim da građanima je pitanje ko će da peva i kako će da peva i šta će da peva je zadnja stvar, pored svega ovoga što nas okružuje. I to je s jedne strane i na kraju krajeva izgovor da na kraju vlast uzme onog koji je najprofitabilniji u celoj priči. A ko će biti najprofitabilniji u glavnom gradu još nije poznato. Ana Zubehari, Televizija Nova.